grama pra brincar. Ovo kad se uzeli 100% vuga, 76%. Ovo. Najbolji. Ne, tu se vidi. Najbolji mora. Još da nabavimo. Ko da mi našo? Pa evo, vlada će im preslika ići da uveš. Pa mi je kažno. Gledaj. Ja cek, viš. E, tad sam ja počeo da sviram i tu sam pesmu naučio. Sad mi je cijela sviđa. Koje godine to je? Oni zvore sve sviđa. Ali ovo je zemljeno. To je prva ploča. Nime nema sviđa.